Moje mišljenje da je žena ta koja drži kuću na okupu. Drugo, mislim da strahovi koje jedna majka ima su veoma bitni ne samo za porodicu, nego i za čitavo društvo. Ću da vam kažem da ja sam ove godine obeležio 30 godina. Ma, aplauz za ovo. Ovo je ozbiljan jubilej, molim vas. Svaka čast. 30 godina. I, evo, mogu da kažem da nikada nije, nekako je to sve prošlo u nekoj harmoniji i bez nekih problema, a i brzo. Sad kad bi čovjek to pogledao, istina, taj medeni mesec sam bio u Glifadi, tamo u Tini, što znači da su oni ovako srećne ruke. Ali ovdje upravo to je taj, znači, to je, suština je takva, da svako se trudi da nađe svoje mesto u porodici i da ne popuje jedno drugom i da sada nema nadmenosti ili sada ja sam gazda i tako dalje. Ja nisam takav jednostavno tip čoveka. Ja inače ne volim da se svađam i kad se naljutim to traje 2 minuta, mislim.